Počmi, aj! Ti srce, Irodo, što je zatreslo. Zatreslo cijeli mobitel. Ja radim video klipan. A vidi, dobro ima slika. A samo su u tebe veći ljudi. Veći ljudi u mene. U mene fali na lasjeći. Nisam ja ništa lovanik. Sad će mi opet zatrest kameru. Ovo ga je pogodila, to smrtonosno bilo. A evo, moraj približiti, moraj, sada to ima. Koje vibracije. A ne. Točno od tada je to sve igralište neko malo. Pa, nije malo, nego mi vibrira. Pa je liko sposoban? Još jedna. Neću ni gas kameru, daj. Jebe, ti. Ovo je uvačeno. A neki je. Daj men, daj. Tičice mala. I onda je svizac zamotao čokoladu. Sad će to ni odvaliti ogradu bukti. Ije. A rec. Oooo. A, nisam vatio ovo. Ajde svizac. Bola me ruka.